Dobroveče. Je li gospodin Marko Kovač? Marko, jeste, ali ne gospodin, ko je? Kako ste, šta ima, jeste dobro, zovem iz Foče, šalim se, iz Sarajeva zovem. Iz Sarajeva? Iz Sarajeva, jeste. Šta hoćeš? Jeste vi ovaj, Marko Kovač, ovaj što je bio komandant ratni tamo u Foči? Nije, a šta ti treba, reći? Pa podignuta optužnica protiv vas. Pa sam htio da vidim ovaj, da prokomentirate. Pa ja sam novinar, znamo ga vas. Ne mati bez veze, koni će u pikku matu, aj zdravo. Podne Kovač, možemo fino razgovarati što mi psujete. Ma ko je bre? Pa novinar iz dnevnog avaza, Evelin Trako iz Sarajeva zove. Pa šta imaš ti da zoveš ve, treba optužba protiv vas, koji ste pobili moj narod, oko 100 ljudi se likvidirali, silovali žene na Svetog Nikolu kroz evo 6 dana, sram vas bilo. Mesto da vi odgovarate, vi nevine ljude optužujete, sram vas bilo. Gospodine, da ima s ovom da pričam, vi. Gospodine Kovač, ovaj optužba... Ja sam rekao sudi i ništa nema s ovom da pričam, aj zdravo. A podignuta optužica za ovu Aladžu i druge džame tamo na području? Ma pusti to, ne mati bez veze. Majke mi ovo... Treba da pokreneš preko novina i televizije na tvoje ljude koji su pobili moj narod, ja sam tvoj narod, pravo i tetku i žene i carce i vojnike, sve vi ste moje nabijali na ražanj, nabijali na kolje, ali silovali dete od 9 godina, sram vas bilo i likvidirali onaj Kustović. I šta vi od mene tražite? Tražim da kažete samo ovo što... Tako vas nije sramoća, zdravo. Kaže da ste vršili progon, vajano silovali, postrekivali, rušili Aladžu i druge džamije.